trudimo da dobijemo bitku za lepu večnu melodiju, a danas uz pomoć Francuza i uz pomoć mog prijatelja Mileta Popova. Ono što je interesantno, Mile Popov je advokat beogradski, pevao je dugo godinu u Branku Krsmanoviću, a bio je zadužen posle koncerata za francusku muziku. Koliko je to imalo koristi, Mile je negde 1991. godine otišao u Chicago i tamo je preživljavao ne kao advokat, nego je pevao po francuskim kafićima, restoranima u Bourbon Streetu. Mile, sam pogrešio nekoj konstataciji, ali si preživeo na Zlatnoj obali, Čikaškoj Zlatnoj obali, to je najekskluzivniji, ili Coco Vin, Café Bernard i drugi mnogi. I onda je došao u Beograd i danas će nam biti gost, a pošto je dosta lutao, bio je stranac u Čikagu, a jedno možda od najlepših pesama o strancima, Lametek. Gueule de métèque, de gifférant, de pâques grecques, et les cheveux aux quatre vents. Avec mes yeux tout délavés, qui me donnent l'heure de rêver, moi qui ne rêve plus souvent. Avec mes mains de maraudeurs, de musiciens et de rôdeurs, qui ont pillé tant de jardins. Avec ma bouche qui a bu, qui a embrassé mordi sans jamais assouvir sa faim. Ja za tebe čovek stran, sa juga što dolu, tak sam, ko se razberušene. Sa isplakanim očima, što daju mi taj pogled snen, a tako redko sanjam sad. Ove dve ruke lopova i muzičara putnika što su i zemlju kopale i usta punih pića svih poljubaca bezbrojnih za čim ne utoliše glad. Ja za tebe čovek stran sa juga što dolu tak sam i beh lopov skitnica. Doći ću moja ljubavi, za moju dušu si izvor živ, da pijem s tvoje mladosti. I bit ću ti po krvi princ, sanjari mladić tvoj, ma šta se tebi dopalo. I bit će svaki dan za nas sve jedna večnost ljubavi, što će do smrti živeti. I bit će svaki dan za nas sve jedna večnost ljubavi, što će do smrti živeti.